se zahvalimo što ste nas primili, da imamo takvu čast da vas upoznamo. Za nas je jako velika radost da budemo ovde. Za mene kao nastavnika, naročito nastavnika biologije, je bila jako velika želja da donesem našu decu, da vide bogatstvo koje je ovde i lepotu koja je izuzetna i jedinstvena. Ja sam imala priliku prošle godine da budem ovde i Pirot me nekako oduševio i obećala sam sebi da ću decu doneti da podelim neko sa njima eto ovu lepotu. I od strane direktorke škole, Sanje Aleksandar Stojkov, želim da se zahvalim što ste dovoljili vreme za nas i nadamo se daljoj saradnji i da se ponovo vidimo, ponovo se nađemo u tako velikom broju. I Rumunija kao država daje nam pravo da edukujemo našu decu na njihovom, na našem srpskom jeziku. I eto, uz pomoć Saveza Srba u Rumuniji, koji su nam obezbedili ovaj izlet, uspevamo i da upoznamo veliki deo Srbije. Tako da probamo decu da ih približimo majke Srbije, nekako da se osjećaju deo i Srbije, ali naravno i Rumunije, pošto tamo žive. Drugo, u našoj školi mogu reći da imamo saradnju sa Srbijom tako što imamo razne projekte. Projekti koji se tiču mediji. Osnovali smo jedan podcast, školsku redakciju, uz pomoć fondova iz Srbije. I eto, radimo i pokušavamo da zadržavamo na velikom nivou. Što ste ukupno na đaka škole? Oko 140. Od našeg pripremnog, od nultog razreda do 12.